Ovo je trči stavce, majko moja. Pa dvoje veliki komandi iz volinske stavce. Ko je ovo? Šta rešavam ovu taočku situaciju? Čekaj, ko smo sada ti? Pa ne znamo ko je. Ja? Ja sam kolega. Daj mi tvoju legitimaciju. Moja legitimacija se ne dobija. Daj mi tvoju legitimaciju, ja sam iz Vladimir Muraš pokazati, inače da te ne vidim. E, da me ne vidiš ništa i neće me vidiš. Tu su njih, gdje su to robati? Dođi ti druže, dođi ovamo, dođi ovamo, imaš pušku na glavi, siđi odmah. Siđi odmah, imaš pušku na glavi. Ajde siđi odmah. Guverneru, je li ovo vaš ovaj gore? Sad ću da ga transferuju kod mene, nije teško. Dođi kolega da budeš tu član, dođi kolega. Pušku na glavi, siđi dole odmah i pokaži legitimaciju. Ajde, dobro. Pokaži mi legitimaciju. Pa te bežiš, imao si pušku na glavu, gdje bežiš, daj legitimaciju. Pa kakvu pušku na glavu kad nas ima 15 godina? Eh, ajmo, gdje smo stali? Ajmo, gdje su pare, gdje su davci? Izvinjavam se, guverneru, što sam vikao na vašeg člana. Neću, neću se ponoviti. Imam informaciju da vam pobegao trade. To ti javili na... Na čemu ti to javili, brate? Samo ti javili, na čemu ti javili, zajcev, na čemu su ti to javili? Ova mačka, ova mačka upriča. Znamo, znamo. Mačka sa ramenom rekao. Pošto nisam čuo da si se javio ni na radio, ni bilo gde. Izvinjavam se što sam rekao, guverner, opet sam se napalio. Neće se ponoviti. Pa, poruka kad mi stigne, nema šta se javlja, sam opočitao. Imao par ratice. Čekaj, čekaj, za gradski da bacim jedan. Tu je, vidim. Ajde.